Zašto Miroljub tvrdi da bi NATO spalio Srbiju? Zar bi Rusija dozvolila tek tako? Nije ovo više 99. kada je Rusija bila nikakva država. Sada imamo saveznike Rusiju i Kinu. Zar bi one dozvolile da NATO sprži i sravni Srbiju sa zemljom? Aha, Putin, bata, Putin. To više nije 90. Vidiš, prijatelju, ti znaš da skoro cela američka industrija je preseljena u Kinu. Misliš da je to slučajno? Misliš da Kina i Amerika ne sarađuju? Možda je Kina samo produžena ruka Amerike. Znaš koliki je vojni budžet Rusije? 90 milijardi dolara. A znaš koliki je vojni budžet Amerike? 9 puta više. 800 milijardi. A gde su druge zemlje NATO pakta? Jel misliš da će Rusija se kači sa crnim svetom zbog Srbije? Rusija hoće da pomogne Srbije, ali neće da ugrožava svoju egzistenciju zbog Srbije. Rusija kad je bila najjača, sredinom 19. veka, na Berlinskom kongresu, kada je mogla da odlučuje, Bosna i Hercegovina je pripala Austro-Ugarskoj. To je bilo veliko razočarenje. Tako da, prijatelju, jedini koji može Srbiju da spasi, to je Bog. U ovim okvirima predsednik Srbije odlično zna na koga može da se uzda i koliko može da se junači i šta može da radi. On odlično to zna. Ako neko zna, on zna. I nije njega Bog slučajno postavio da vodi državu. Tako da, dajde da se mi uzdamo u Boga, pogledaj istorijski kako smo mi prolazili kad smo se uzdali u ove i one, uvek smo na grbu se, u svoje kljuse, povezujemo se s Bogom, pa onda neka Rusija zove nas da mi nju branimo. Tako radi Bato. A ne da mi zovemo Rusiju da nas Rusija brani. Znači, mi ćemo da branimo Rusiju. Ali ako mi budemo branili Rusiju, onda... Znaš kako se brani Rusija? Tako što se zavodi red u Rusiji. Znaš koliko u Rusiji ima prostitutki? Znaš ti kakav je nemoral u Rusiji, prijatelj? Strašno. Sveća se ja, moj prijatelj iz Crne Gore, ima tamo neki hotel. Kaže, Miroljube, meni, kaže, dođe 20 Rusa. Gde ja njima da nađem 20 prostitutki? Kaže, ne mogu da skupim 20 prostitutki. A ja kad odem u Rusiju sa 20 prijatelja, dobijem 20 prostitutki za čas. Ako hoću. Oni iznajmljaju prostitutke, kako kaže. I to mogu da kažem mlađih od 19 godina. Dobijem. Kaže, gde ja u Crnoj Gori da skupim 20 prostitutki? To je slika, samo ovaj mali aspekt je slika kakav je nemoral u Rusiji. Svaka čast Putinu je ovo, ali u Rusiji se rade mnoge loše stvari. Tako da mi treba da idemo da branimo Rusiju. Da prvo se obnovi teokratija u Srbiji, da ovde napravimo red, dezinsekcija, deratizacija, razumeš? Izađe iz zatvora Legija, Zvezdan Jovanović, Zveki, razumeš? Oni su eksperti za dezinsekciju, deratizaciju. Znači, da se prvo uradi brzinski dezinsekcija, deratizacija u Srbiji i onda da pomažemo svuda tamo gde možemo da pomognemo. Znači, Makedonija, Albanija, Crna Gora, Kosovo, Bosna, Hrvatska, Slovenija, Bugarska, Rumunija, Ukrajina, Rusija, Slovačka, Poljska. Prvo ovim našim bliskim, pa onda i Nemcima, Austrijancima. Čitaj Hitlerovu knjigu Moja borba. On kaže da 70% Germana su poreklom Sloveni. Sloveni su Srbi. Tako da mi prvo, prijatelju, napravimo red u Srbiji, da se poželimo s Bogom, da ovde bude red. A onda idemo mi u Rusiju da pomognemo braći, da mi spasimo Rusiju, a ne Rusija nas da spasa. Jer ja ne znam kako će Rusija se spasi ako je mi ne spasimo. Ne znam stvarno. Ti misliš da u Rusiji imaju neki teološki mnogo pismeni ljudi? Mrka kapa. Znači morat će da ide sale u Rusiju. To mi je velika želja. I onda će da ove... Ali turistički. Turistički. Da praviš red tamo, čovječe. Ja da pravim red. Da praviš red da bude pragmatikos dole titlova na ruskom. Neke hvala. Ništa, Sava, ne ostaje tu, da ja idem sam. Ne, mogu sa vama ovako da vam čuvam leđa. Znači,